Danas ovdje u školi Vuk Karadžić, gospođa Aleksić, održava jedna zanimljiva radionica namenjena učenicima osnovne škole. Evo da kažemo više reči o tome i pre svega koji je cilj radionice koju organizujete vi, ako tako mogu da kažem, bibliotekari. Da, pa evo ovako, ovo je jedno u nizu radionica koje mi organizujemo sa našim stručnim saradnicama, moja koleginica Marija Šarović i ja, i diplomirani psiholog Ana Stamenović i diplomirani pedagog Tanja Janković. Naš cilj je zapravo da promovišemo čitanje, uticaj knjige na čoveka i da s jedne druge strane predstavimo knjigu, ne samo kao saznajnu vrednost njenu, nego i da pokažemo ljudima, i ovog puta su tinejdžeri u pitanju, na lekovita svojstva knjige. Jedan jedini najvažniji uslov je da deca vole, i uopšte osoba da vole da čita. I mi smo tu da zajedno deci približimo knjigu, da im ukažemo koliko je značaj knjige u odrastanju, jer su oni sada u nekim formativnim godinama kada traže svoj identitet, i njima je jako bitno da pravu knjigu u pravo vreme odaberu i da razreše neke mnoge dileme, nedoumice ili neke stvari koje ih u životu muče. Za sve postoji zaista odgovor. Autor knjige jednostavno angažuje intenzivan dijalog o stvari sa korisnikom i uvede ih u emocionalni i mislani svet knjige, tako da oni ukapiraju, da kažem vam njihovim jezikom, šta je poenta, koje su ideje u knjizi, i rade na svom ličnom razvoju. Oni se čitajući promene i jednostavno njihov život postaje bolji, kvalitetniji i bogatiji. Kako su vaše zapažanja? Koliko naša deca čitaju sem one redovne literature? Pa naša deca vole da čitaju, da vam pravo kažem. To je jedna sinteza naših zalaganja iz biblioteke, roditeljskih i škole, znate. I onda vrlo važna i porodica, znači kao stub. Onda smo i mi tu da izgradimo i formiramo njihov čitalački ukus, da bi odabir knjiga bio adekvatan. I mislim da vole da čitaju deca. Koliko su savremene tehnologije, internet, na neki način, uslovno da kažem, neprijatelji onog redovnog čitanja knjiga? Možda nisu neprijatelji, možda je to dopuna, jer mi naše knjige i digitalizujemo, naravno biblioteka u Pirotu digitalizuje knjige i neknjižnu građu, časopise, tako da hoćemo da jednostavno promovišemo knjigu i da informaciju prosledimo brže, da bude dostupnije. Živimo u takvom vremenu kad postoje, znači, razna ponuda. Tako da, internet je možda malo odvojio decu, ali čitaju se knjige i na internetu. Ali ovo je način da se zapravo iskoristi u prave svrhe ovaj internet. Da, pravo ste.